čika, te te rade. Ne morate doni moju kavu tamo sa stola, ako nije problem. Te te rade donesi... A nije šla? Nisam došla. Te te rade. Kako ću zvati? Rado. Rado. Te te rado. A dobro, vi ste, ona je teta rade, vi ste čika rade, ne može drugčije. Da. Čipa rado. Čipa rado. E, kako ću, kako bi ti, kako bi ti sad zva? Čika rado, teta rado. Čika rade i čika rado. A ti si obrnuta. Ček, čika rade, papa nije imen, je čika rade i teta rade. Teta Rado je mu ženski rod, a Čika Rado je već u muški. Ma nije, zašto ne bi? Bila sam kod Rade i Rade je ženski rod. Da, ali kad pričaš u množinu. Bila sam kod Rade, nije to množina? Ne, da. Kužiš moj?